Dobroveče, care Dušane. Dobroveče, princezo Milice. Sokrat je rekao, ja znam da ništa ne znam, vi dosta toga znate, a znate i da delite komplimente. Pa što bi rekli sad mladi, ta mala grmi. Da, grmi. Od grbljavine su mi se potpuno zaglušili uši, pa možda ni ja neću čuti sve što vi kažete. AC/DC i Thunderstrike. Ovo, jedno od mojih najomiljenijih. Kako je znala? Ta mala grmi. Grmi. Ovako još upoznavanje nismo imali u kvizu ovolikih sezona, ali dobro, to obećava i pre svega rezultat koji ste napravili u onoj prvoj igri, to obećava. To je 135.000 dinara, sad ćemo to pogledati na ovoj tabli. Jedno pomeranje dalje od Milice. Pa nekih 30.000 dinara, to nije dovoljno ni za povratnu kartu. Dobro, 30, ako se pomerimo korak bliže. Ja zaista ne nudim svakom 600.000 dinara. Je li to zbog toga što je onako kompliment? Zbog toga što ja znam da Dušan može to da odbrani. Pa znate, od obećanja malo šta biva. Tako da bi ja, pošto igram za tim, ipak igrao na srednju sumu, to jest na osvojenu sumu. Jeste li apsolutno sigurni u to? Pa, ništa nije apsolutno sigurno, draga moja princezo. Ali mislim da bi ovo bio mudri korak. Znači, ne dopustimo da nas naše emocije ponesu. Nego razum da nadvlada emocije. Igramo za tim.